Ovaj je kaže, nima li dozvoljeno da stignemo za padu? Oto. Reko radi. Jel ima. Šta god da preživiš. Znaš, kako to sam rekao, to realno. Sam realno. Si realni moderator. Dobar. Evo, brate. Jedva. Jedva. Ajde, do kurca. Igri dalje. Što se okrećeš, što se ne javiš odmah? Izađi, izađi odmah. Nemoj da se okrećeš, samo se javi. Pa onda pogledaj ko će se voditi. Igraj! A nema jeftinije od 50 evra, ili? Nema jeftinije. Štit, štit! Daj štit tamo! Štit! Ne možemo još! Pogađen! Pogađen! Pogođen! Ajmo, Juriš!
vrhunskog gospodina. Evo, Petar, Vukobrat. Njegova. Vrhunska replika. I Ilija i njegov telefon. I njegov Sada najbolji... Sada Zemović. Najbolji ajme, reklama kupac. Tamo. Reklama. Tu kako. E, moje mile, moje mile, uđi, uđi, ljubbe moj, ovaj račun. Hajde, Bogi! Hajde, Bogi! Bogi! Bogi!